Dobro jutro, Kruna, još jednom iz Novog Sada. Mi se trenutno nalazimo na bulevaru Mihajla Pupina, koji je trenutno zatvoren za saobraćaj. Razlog je to zato što on večeras postaje korzo. Tačnije, ovde na ovom mestu, upravo na Bini, iza mene održat će se veliki koncert klasične muzike, koji je ujedno uvod i u šesti kaleidoskop kulture, koji će se održati u narednih mesec dana upravo ovde u Novom Sadu, u kreativnom distriktu. Ali kako ja ne bih dužio priču dalje, sa nama je ovog jutra i portparol Fondacije Evropske predstavnice kulture Novi Sad, Feđa Putnik, koji će nam objasniti šta se to tačno dešava ovde. Dobro jutro, Feđa. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Šta to čeka novosadđane, pre svega večeras ovde na bulevaru Mihajla Pupina, tačije na Korzovu, a šta nas to čeka i u narednim danima? Tako je, kao što ste već najavili, večeras počinjemo sa Korzovom na bulevaru Mihajla Pupina, ceremonija svečanog otvaranja šestog kaleidoskopa kulture, gde će se održati koncert svetski poznatog pijaniste Petera Benca, koji će svirati uz Vojvođanski simfonijski orkestar pod dirigentskom palicom Srboljuba Dinića. Svi prisutni od 20:30 večeras uživaće u stvarno fantastičnim aranžmanima poznatih pesama, poznatih pevača kao što su na primer Michael Jackson, grupa The Queen, zatim filmske teme iz filmova kao što su Ratovi zvezda, serijal o Harry Potteru, Disneyevi crtaci, tako da takođe pozivam i naše najmlađe građane da dođu sa svojim roditeljima ovde na Korzo. Uz to, Peter Benca će svirati i svoje kompozicije. Ulaz na koncert je slobodan, to treba da napomenemo, ali je broj mesta ograničen, tako da pozivam sve građane i zainteresovane da dođu ovde na vreme kako bi zauzeli što bolje mesto. Posle večeras, sutra se selimo u Novosadski distrikt, gde nas očekuje nastavak zapravo otvaranja, jedan produženi vikend, još tri dana otvaranja u distriktu, gde ćemo moći da vidimo jedan kaleidoskop kulture u malom. Očekuje nas multimedijalni događaj Neraskidive veze i posle toga muzički program svako veče, gde nas očekuje 13 koncerata različite muzike. Zaista jedan impozantan program i veliki dijapazon široke kulture, kao i poznatih pesama, numera i svega ostalog. Da li možemo da najavimo još koji su tu stvari izvođači koji nas čekaju ovaj vikend i za koga svakog ima po nešto, verujem? Naravno, ja verujem da će svako pronaći nešto u ova tri dana u distriktu. Sad, koga bih izdvojio, na primjer, dolazi nam sve poznatije u poslednjih godina pevačica Iva Lorenz. Tu je mladi rock sastav Kenny nije mrtav. Jedno od možda trenutno regionalno najpoznatijih mladih umetnica Zoji. Tu su i mnogobrojni DJ-evi kao što su DJ Vladimir Račić, Dejan Milićević, Srđan Žikić i mnogi, mnogi drugi. I evo, za sam kraj da najavimo, kaleidoskop ne traje samo ovaj vikend, on traje, kao što sam ja rekao, u najavi u narednih mesec dana. Šta nas to onda očekuje? Podeljeno je po segmentima, evo kratko reci samo šta nas još to očekuje. Tako je, do 15. oktobra traje ovogodišnji kaleidoskop kulture, koncept je ostao isti, 5 nedelja, 5 vrsta umetnosti, izvođačka, primenjena vizuelna umetnost, književnost i arhitektura. Posle ovog produženog vikenda otvaranja sledi nam nedelja izvođačke umetnosti. Hvala ti puno, Feđa, što si izdvojio vreme za naš program. Hvala vama. Eto, dragi sugrađani i svi oni koji dolazite u Novi Sad, čuli ste šta vas to očekuje, zaista jedan veliki širok dijapazon kulturno-umetničkih i muzičkih događaja. Ja ću još samo jednom napomenuti da ukoliko želite da dođete večeras da slušate klasičnu muziku i sve ono što je Feđa napomenuo, požurite jer će sigurno biti velika gužva i zauzmite svoje mesto na vreme upravo ovde na Korzovu, na bulevaru Mihajla Pupina, kada će večeras o 20:30 početi svečano otvaranje šestog kaleidoskopa kulture. Toliko za sada iz, ja slobodno mogu reći, Evropske predstavnice kulture Novog Sada. Studio. Sjajno, Ognjene, hvala.